netko nazvao mesnicu, pa pita, imate li vi teleće glavu? Kaže, imamo. A imate li pileći psa? Imamo. A da mi reste, imate li oni svinjski nožica? Imamo. Kaže, ajme, našto vi onda ličite, gospodine? I ovako neki argumente i istinu svoju slažu. I onda što je najgore, tu istinu žele proturiti normalnim ljudima da je prihvate. Neka vas gospodin čuva u istini svojoj, blagoslovi, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu našeme.